što biste rekli, zbog velikog interesovanja Kristina Spalević Golubović. Da, govorim, u stvari ti ja možemo napravimo reality, bukvalno. Pa realno, pa šta se ako snimamo reality, brate, i gotovo? Eto, pošto onda Kristijana samo, kako ga budu zvali u zadrugu, ja ostajem s tobom. To, i sad kao pitam te šta ima novo, a ima novo. Ej, toliko sam, tek sad ono još ne mogu da pričam kako treba. Mene je valjda stiglo ono totalno, cijelo ono nespavanje sve vreme. Pritom pokušala sam da upadnem za drugu viziju, pa mi to nije uspelo. Pa sam stala dva sata na kiši, ispremazila sam se, toliko sam se razbolela da ja faktički 5 dana kao nebo sam. Kako si pokušala da uđeš? Pa pokušala sam, mislim, rekla sam ko sam i javila sam s organizatorima. I kao, ja sam kristalna žena, ali to sam ovako totalno neprimetla nekako. Da ne znaju, da ih zbuniš malo. Da, da ih zbunim i prihvatili su me kao dođe, međutim prepoznao me portir. I što je najgore, slučajno Kristijana uvidjela u poslu i kaže, kao da sam čuo glas moje žene priča na za drugo vizije, rekao, moguće ovo, šta je telepatija, kao da, znaš, ono, kao da je osetio da sam bar pokušala da uđem. Ali to je dva sata na kiši, onda sutradan 5-6 sati u stanici i to me totalno stiglo, tako da u principu, osim toga da Kristijan odmah navalio da radi i onako da se dešavaju nam se privatno tako neki lepi moment jer smo ne da stane jedne drugove, ništa drugo, ja nemam pojma. Koliko sam razgovarala sa tvojim kolegama i sve to, koliko sam bila aktivna, toliko sam se ugasila ovih 4-5 dana, tako da ništa novo, nema. I sad, koliko ova njegova diskvalifikacija generalno menja vaše neke planove za dalje? Pa, za njega možda i menja i on to, onako, on je, osjeća se malo razočarno samo sebe da izneveruju mene, da izneveruju tamo prijatelje iz produkcije, Željka Medita, šta da, međutim, osim te svadbe, da kažem, meni se ništa posebno nije promenilo, čak mi je njegov izlazak olakšao i zbog otvaranja i lokala i svega, ali što se svadbe tiče, opet kažem, to sam ti rekao malo prije, mislim, ja sam je planirala kad se porodim, jer već ono je odlično i trudnoća i to, ali pošto su iz produkcije ljudi imali predlog da to bude tamo, pristala sam naravno, jer bio bi spektakl i za ljude, i za produkciju, yes, i za nas, i bilo bi fantastično, ali ja imam osjećaj da će to da se održi, jer sam ubeđena, ne znam zašto. Čekaj, a da li bi ti tako trudna, Bože, trudna, da li bi, na primjer, da zovu Kristijana, bi ti ušla trudno u reality? Ja drugačije ga ne bih pustila sad unutra, čak i ako je pod ugovor. A mogla bi da budeš učesnik u reality trudno? Ja znam da je meni san presudan za funkcionisanje u mom životu, generalno da ja moram da spavam i da bi mi verovatno samo to negde bio problem. Verujem da bi mi odobrili tamo hranu, naravno, da imam svoju i ostalo. Osim toga mi ništa ne bi smetalo, međutim, sad kad sam videla koliko ne spavam dok je on unutra, da čak nisam spavala ni kad on spava, da sam gledala streamove, ono 24 sata, a da sam se stresirala mnogo više nego da sam sa njim, tu sam odlučila da definitivno ne bi dopustila da uđe, sam morala kod uđe. Pa dobro, ima onaj apartman, mislim da ga sad niko ne koristi. Da, ali ja sam čula da bi trebalo Miljana da dođe, neke sam čula, a da je ona valjda kad je bila trudna, bila normalno funkcionisala u kući, te kad se porodila da je bilo apartman, kako god, samo ja, Kristijana, više ne puštim. Dobro, bar tamo ima onoliko prostorija koje su neiskorišćene, tako da bi mogla sigurno nekaj... Dobro, pa nije u nekoj posebnoj guži, recimo, i tu sam i navikla i da bude... Reci, samo krevetac da ubaci tamo. Krevetac. Si luda, pa stvarno bi mogla, misliš da bi mogla da funkcioniš? Ne znam, kad se porodim, ne znam da li bih bilo ono, čak i po neki spet, ne znam. Ali do porođaja bi bilo. Ali pazi, spekulisalo se da je Miljana, kad je bila sa bebom unutra, da je čak i beba imala svoj neki honoračić, pa što ne bi Konstantin od prvog dana zarađivao neke parice. Da, da mu ide radni staž. Pa dobro, kažem opet, ništa nije isključeno, ali naravno kad je beba tu, moraš da imaš posebno uslova. I opet, gledala bih svakako, ako smo napolju, doboj budemo napolju, ako smo unutra, doboj budemo unutra. Kako god, zato što stvarno nedostajalo mi je da mi drži ruku na stomaku, samo je to. I onda ga sad smaram, ono, dobro ženo, shvatio sam, ajde, da se pomera i da ti se ostavimo malo na miru. U svakom čašku kući, kao rukat. Tako da, ne bih voljela, znači, ni jedan dan da beba ja provedemo bez njega u tim momentima i to mi je najbitnije. Gde je, na Marsu, u apartmanu, u pubu, nije bih. Ali postoje neke naznake o tom ulasku, o toj svadbi, ili je to neka tvoja možda... Intuicija. Intuicija, isključivo, i negde sam gledala reakciju. Mene kad su javili da je diskvalifikovan, ja od tad non stop iskreno očekujem i ugrču sam da će ga zovu ponovo da se vrati. I verujem da me ne vara ta intuicija moja, da vidjet ćemo. Ali, kao što
sve sam predosetila nekako i pogodila sam, da mi je to trudnoća donela ili šta već, moguće, ne znam, možda jeste. Ali imam utisak neki stvarno da će da ga zovu prvo što smatram da nije iz svoje neke lične frustracije, nezadovoljstva, besa ili nasilnika tog u njemu šatro da je napao, nego da apsolutno i 90% ljudi i komentara napolju sami se preće tako da vratite ga. Mislim, Miljana je vraćena prošle godine od Zoli samo što nije bila opoštikom, tako da, a pritom Zola nju nije maltretirao kao što je Čertić će maltretirao celu kuću, tako da ja mislim da će da zove. Pa i ja se nadam i volio, doduše jedan deo mene bi volio zbog reality, a drugi deo ne bi, jer mi trebate za emisiju, ja se izvinjavam, kao, dozvoli da budem sebičan. Tebi uve. Važi, Kris, pratimo onda dešavanja, sve, ako ne, pratit ćemo svadbu, ako se bude desilo u spoljnom svetu, ako ne, preko malih ekrana, i vidimo se na TikToku. Ti moraš da budu da na TikToku, ti moraš da budeš gost, kako preko malih. Hvala Bogu.